Dobro, ništa. Idem, javit ću ti kad stignem u Zagreb. Čekaj si. Tako sam si ja svađao sa svojim ćaćom kad sam bio mlad. Baš tako kao ti sad sa mnom. A valjda je to tako normalno. I pravo si. Moje vrijeme je prošlo. Pa nisam ja tako mislio. Da, pusti sad to. Kad sam ja išao polagati ispite, ćaća mi je nešto poklonio za sreću. Sad je red došao na tebe. Kao što će jednog dana doći red na tvog sina. Hvala ti, ćaća. Nek ti sa srećom. Baš je dobar. Znaš, šta god bilo, tvoj ćaća se ponosi tobom.